Univerzitet u Beogradu više nije među 500 najboljih na šangajskoj listi. Šta to govori o obrazovanju u Srbiji? Zašto su nam škole pune odličnih đaka, a mnogi isti ti odlični đaci onda padaju na prijemnom ispitu? Da li treba preispitati odgovornost profesora? Naši gosti su Srđan Ognjanović, dugogodišnji direktor matematičke gimnazije. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala. I Marijana Dukić-Mijatović, pomoćnik. Da, moramo da budemo ovo, kako treba, rodno ravnopravni ministar prosvete za visoko obrazovanje. Dobro jutro, dobrodošli. Državni sekretar. Državni sekretar. Kraće rečeno. A u razgovor će nam se uključiti profesor dr. Vladimir Jakovljević, dekan Fakulteta medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu, koji je i dalje u prvih 300 na šangajskoj listi. Dobro jutro, hajde odmah da krenemo od vas. Kako ste vi to uspeli da se zadržite na šangajskoj listi, da ne ispadnete iz tih čuvenih 500, odnosno da budete u 300 najboljih? Pa, dobro jutro svima, dobro jutro vašim gledalcima. Ono što želim da napomenem jeste da to što je vest ovih dana u medijima da je Beogradski univerzitet ispao iz prvih 500, ne znači da je u svim rangovima između prvih 500. Znači, u Univerzitetu u Kragujevcu je iz oblasti kliničke medicine rangiran. Bio je i do pre dve godine rangiran iz oblasti matematike, odnosno hemije, izvinjam se. Znači, imate dve vrste rangiranja globalno univerziteta i univerziteta, i to je ovo čemu se pričalo ovih dana, i po raznim oblastima. Što se tiče našeg univerziteta, mi smo poslednje tri godine rangirani iz oblasti kliničke medicine, što je velika čast i veliki uspeh za univerzitet i na prvo mesto za naš Fakultet medicinskih nauka. A u poslednje dve godine smo među 201. i 300. mesta, po čemu smo najbolji u regionu. Što to znači za vas konkretno? Odgovor na vas, da, to znači pod jedan veliko priznanje za naš dugogodišnji rad i ulaganje koje je fakultet imao kako u materijalnom, tako što mnogo više u nematerijalnom smislu u mlade kadrove koji su motori snaga našeg fakulteta, koji vredno rade u laboratorijama i na klinikama našeg fakulteta. I nadamo se, s obzirom na to da je ta politika bila kontinuirana negde od 2002. i 2003. godine pa nadalje, mislim da će to tek dati rezultate, jer kao što znate, mnogo je teže se održati u nekom nivou nego dostići taj nivo. Znači, tako da ovi rezultati se evaluiraju svake godine, znači šangajska lista se izbaci svake godine negde u junu mesecu, plus minus 15 dana, i ona ne znači da ukoliko vi jednom uđete tamo, ne znači da se večno tamo, nego to je jedan... Evo, tamo ćemo da pričamo apropo te večnosti. Da, uključit ćemo vas i kasnije u razgovoru. Jasno. Da, kao što rekao ste i vi, gospodine Jakovljević, u već nekoliko dana je upravo to vest na naslovnim stranama da Univerzitet u Beogradu više nije u 500 najboljih na šangajskoj listi. Je li, gospođo Mijatović, očekivan to rezultat ili ipak nije? Da vam kažem, vesti koje smo pratili prethodnih dana, tačnije prethodna tri dana, i koliko sam ja pratila izjave i nekih kolega, ali prvenstveno saopštenja različitih političkih stranaka, preneli su ovu temu na teren jednog, da kažemo, dnevnog političkog strančarenja i naravno svakodnevnih napada na našeg predsednika Aleksandra Vučića, pa eto sad će on biti kriv i za naš plasman na ovoj nezvaničnoj listi, šangajskoj listi. Tim što je ona nezvanična ne znači da je i nebitna, ali podaci koji se prezentuju i kako se spinuju, zaista obično građanina koji gleda vesti dovodi u jednu zabunu. A šta se spinuje? Šta nije tačno? I on se, običan građanin može da se zabrine, da pita se pa koja je to šangajska lista, pa gde smo mi sad to pali, pa onda kada čuje saopštenja određenih političkih strana kada kažu pa eto izbačeni smo iz ENKVE, pa smo sad pali na šangajskoj, pa smo tako dalje i tako dalje, to su sve netačne informacije. Mi smo u prethodnoj godini bili rangirani na 464. mjestu, dakle od 400. do 5. bili smo tu negde u drugom ovom delu, je li tako, te liste, a sada se nalazimo u prvom delu ove, znači mi smo tu nekih
par desetina mjesta se nalazimo ovamo tamo. S druge strane, kada se na to nadoveže da smo izbačeni iz ENKVA, naravno da nismo izbačeni, nego smo u statusu člana, nego težimo punopravnom članstvu. Pa naravno, kada se u sve to uveže ovo što je i uvaženi profesor rekao, da mi nismo u svim segmentima imali ovaj manjak radova koji nam dozvolja plasman, a posebno kada običan naš građanin i naš slušalac i gledalac ne zna na koji način se u stvari mi rangiramo na šangajsku zabavu. Dakle, postoje određeni kriterijumi gde mi dobijamo određeni broj bodova. Prvi je alumnisti određenih univerziteta koji su dobitnici Nobelove nagrade. Pa naravno, onda su to predavači univerziteta koji su dobitnici Nobelove nagrade. Pa onda imamo, naravno, najcitiranije naučnike istraživače, pa najcitiraniji radovi itd. Gde mi možemo da radimo na našem poboljšanju i gde mi uočavamo pitanje Marijanino, da li vam je to očekivano? Pa naravno da je do ovakvog rezultata doveo isključivo, i s tim bi se složila, jer sam pratila i te izjave sa našim uvaženim profesorom Stojanom Radenovićem, koji je među prvih 300 uvek bio na šangajskoj listi i prošle godine, iako je čovek u penziji, je drugi među prvih 50 citiranih na Beogradskom univerzitetu, koji sam kaže mnogo se radi, mnogo se piše, 3% je skočio broj radova u svetu koje publikuju razni univerziteti. Beogradski je naravno također publiko, bila je i doba pandemije, pa eto za medicinare i mnoge druge naučnike bilo je i to tematika gde su istraživali, gde smo mi kao država imali čak poseban COVID program pri Fondu za nauku. Dobro, ali očigledno nismo uspeli da ispratimo tu veliku konkurenciju ako smo uspeli sa liste. Ne, kažem da nismo uspeli, kao što sam rekla, tu se ne radi o velikom broju mesta i ne treba da bude neočekivano da pri narednom rangiranju mi budemo ponovo, kao što je Novosadski univerzitet, nije bio u prvih 1000, pa da je sad opet između 900. i 1000. Dakle, to su neke nijanse, a ono da mi idemo u kom pravcu, idemo u narednih par godina, to je jedna jasno trasirana putanja koju smo mi trasirali od 2019. godine pa do danas i time nastavljamo. O tome ću govoriti u narednom delu. Samo da vas pitam nešto, molim vas, koliko ima ukupno univerziteta u svetu? Da mi shvatimo koliko je važno da smo... Znači, ovde se rangira blizu 3000 univerziteta, a s tim što izlazi lista od tih, da kažemo, 1000 koji su, tako je, i kada pogledamo koji su tih prvih 5, standardno Harvard prvi, pa Stanford, pa kada pogledamo gde je tu Oxford 9, pa onda kad pogledamo gde je Sorbona, kad kažemo Sorbona, pa ona je boga mi bila pre 3 godine između 700. i 800. mesta, znači nije to baš tako, a onda kada čujemo i te razne izjave i nekih profesora Beogradskog univerziteta koji nisu nijedan rad napisali da bi oni doprineli lično toj citiranosti, ili kada čujemo... Znači, to je suštinski rad svih nas, odnosno vas koji rade na univerzitetu. Naravno, pa ja kao profesor Novosadskog univerziteta treba da dam doprinos, a naravno treba i da kažem nešto što je konkretno, ukoliko je država od 2015. do sada uložila 55 miliona evra u infrastrukturu naučno-tehnoloških parkova. Dakle, mi pre 2015. godine nismo imali ni jedan naučno-tehnološki park, a onda kada se to pojavi kao jedna empirijski proverljiva činjenica s kojom ne može da se spinuje, e onda pojedinci kažu, pa to je ulaganje u zgrade, kao, pa moramo da imamo valjda i zgrade, moramo da imamo opremu i sve ostalo što nam doprinosi naučno-istraživačkom radu. I ja bih rekla da zaista imamo jedan strateški pristup kojim ćemo nastaviti podizati broj radova koji će biti citiran, je prvenstveno ulagati u mlade, jer ovi profesori određeni odlaze u penziju, neki koji su bili visoko citirani, moraju novi da dolaze na njihovo mesto i da... Kakvi novi dolaze? To je veliko pitanje i takođe naša tema. Gospodine Ognjanoviću, za matematičku gimnaziju mi smo sigurni da će učenici koji izlaze iz vaše gimnazije svakako doprineti da mi budemo visoko pozicionirani na ovoj šangajskoj listi u buduće. Kako vi gledate, pratite? Kako su i do sada doprinosili. Jasno, da. Ja bih se složio sa koleginicom. Naime, mi možda previše značaja pridajemo šangajskoj listi. Nije to toliko značajno i toliko realno. Da li je to samo stvar prestiža, tako da kažemo? Da, uglavnom. Ja mislim da čak u svetu se mnogo manje tome pridaje značajno kod nas. Nekako mi pada na pamet, sad kako uopšte da poredite tako neke stvari koje su jako teške za poređenje? Kako sad, recimo, kažemo, najbolji kompozitor je Mozart, drugi je Beethoven, treći je Bach, pa joj kaže, e, nije, prvi je Bach. Mislim, to su stvari koje, ili najbolji slikar je, ne znam, ovaj ili onaj. To je slično je sa univerzitetom. Po čemu je sad baš, da li je
Oxford bolji od Cambridgea, jesu u veslanju, ali možda nisu. Dakle, mislim, to je vrlo diskutabilno. Univerzitet ima dve stvari, nauka, naravno, i drugo je obrazovanje. Šangajska lista se uglavnom bavi naukom i brojem radova, evo, Nobelovaca, pa naravno da mi ne možemo, kako možemo mi Nobelovce da imamo na univerzitetu. Međutim, svako ko išao u školu zna da ako je neko vrhunski stručnjak u nekoj oblasti uopšte ne mora da znači da je on najbolji pedagog. Veoma bezbroj puta smo se uverili, sjajan profesor, ima radove, akademik, a studentima vrlo teško prenosi znanja. A neko ko je jedva tamo magistrirao i šta ja znam, on je najcenjeniji profesor na tom fakultetu zato što ume da prenese to znanje. Dakle, ja sam siguran, to je teško proveriti, ali siguran sam da je naš Beogradski univerzitet mnogo kvalitetniji u ovom segmentu univerzitetskog obrazovanja nego mnogi od ovih koji su ispred nas. Prednost ovih bogatih univerziteta je na nekom više nivou, na doktorskim studijama, na postdoktorskim studijama. Mi tu ne možemo, nemamo mi te mogućnosti i to bogatstvo kao što imaju prebogati američki univerziteti, da možemo s njima tu da se poredimo. Ali sam apsolutno siguran da naš student bilo kog Beogradskog fakulteta, elektrotehnike, arhitekture, kogod hoćete, je kad završi fakultet sa mnogo većim znanjem nego, recimo, neko sa Cambridgea ili evo, Sorbone. A što ste sigurni u to, na osnovu čega ste sigurni? Veliki broj naših đaka odlazi da pokušaju u svetu. Naročito vaših iz matematike. Da, odlazi. Tako, 10-12 maturanata svake godine odlazi na što je za ovako malu zemlju stvarno mnogo. Da. Jeste, to je tačno. Odlično. Poslednje godine, odnosno ove godine, je tu broj znatno smanjen. Naime, pretpostavljam da je razlog da su Oxford i Cambridge smanjili značajno fondove za stipendije, jer su usmerili na... Dobro, COVID je pa... Tako da ove godine, u stvari, nijedan, to se prvi put dešava posle, ne znam, 15 godina, da nijedan naš učenik, u stvari jeste jedan od prošle godine, ali iz ove generacije niko nije dobio stipendiju sa Oxforda i Cambridgea, što je prosto neverovatno. Da. Međutim, ovi koji su ranije godina bili, neki od njih se ovde vrate, pa nastave ovde da rade, neki ostanu tamo. Ja sa njima razgovaram i vidim šta su oni radili, dok su stigli i tako. I mogu da vam kažem da, recimo, student matematike u Beogradu i Cambridgeu se ne mogu porediti. Mnogo više zna onaj koji ovde završi redovne studije i, recimo, master studije. E, tu onda počinje. E, sada, pre nego što dođemo do master studija i do srednje škole, a kasnije fakulteta, imamo osnovnu školu. Juče je objavljena vest, pričali smo o tome i pred početak ovog razgovora. Mi smo je svi komentarisali u studiju, čuli smo je u našim vestima. U 5 gradova u Srbiji odlični đaci u proseku čine polovinu odeljenja u svakoj školi. Među njima ima mnogo Vukovaca. Prvi je Leskovac, gde ih ima 21,7%. Šta je sporno? Sporno je to što većina ovih odličnih đaka Vukovaca, dakle nosilaca Vukove diplome, jedva polože prijemni. Kada kažem jedva, imaju maksimalno do 5 od 20 bodova. Što nama govori šta? Budete potpuno iskreni. Znam šta mislite. Naravno, to je jedna velika inflacija, devalvacija ocena, koje su... Ili ti poklanjanje, ajde da... Pa eto, tako. Koje ni izbliza ne prate ono znanje koje postoji. E sad opet možemo kažemo, ove godine otežavajuće okolnosti, đaci nisu išli... Nije to samo ove godine. Ali to i ranije bilo, da bome. Otprilike negde pre 30, možda 30-40 godina je krenulo sa tim drastičnim promenama u osnovnoj školi, kada je praktično ukinuto ponavljanje. Do tada je bilo mnogo ponavljača, možda čak i previše, ali su bile stroge škole. I neko ko je završio osnovnu školu pre 50 godina ili srednju školu pre 40 godina, to je otprilike skoro u rangu današnjeg fakulteta. Dakle, mi smo na taj način, spuštenim kriterijuma, navikli decu da ne moraju da uče, da će lako prolaziti iz razreda u razred. E pa sad onda dolaze pritisci roditelja, okruženja, na kraju i srednjih škola, jer oni ako ne bude đaka, neće imati s kim da rade. I taj pritisak onda dolazi iz fakulteta, jer i njima je cilj da dobiju studente. I to je upravo dovelo do ovakvog stanja. I samo još jednu rečenicu. Važno je to da se prilikom upisa na fakultet previše boduju ocene, ili upisa u srednju školu, previše boduju ocene iz onog prethodnog nivoa
školovanja, a manje se bodova dobija na znanje. Mislim da bi to trebalo promeniti, da više bude prijemni bodova? Da bi trebalo da mnogo više bude na ono što se stvarno zna, dakle testovi, prijemni ispiti, a manji procenat da donose ocene. Sad je 60-40. Ne bi bilo razloga da se ponavlja, da se poklanju ocene, da nije. Gospođo Dukić-Mijatović, ja verujem da ste i vi u ministarstvu svesni da se ocene poklanjaju, da su veliki pritisci, posebno u malim sredinama, evo u Laskovcu, skoro 22% Vukovaca. Imate li vi inspektore koji to mogu da provere i kako se sad to proverava? Čini mi se da, evo razmišljam naglas, inspektor bi trebalo da ode pa da onda testira to dete koje je Vukovac, da vidi šta zna iz matematike, šta iz srpskog, što mi se čini da nije realno u praksi. Ako to tako funkcioniše? Se ad hoc pristupati, pa onda ići sad pa testirati svako dete pojedinačno, a onda detu osnovana sumnja da li je to tako. Država tome pristupa na jedan strateški način. Vi znate da smo mi proletos doneli strategiju razvoja obrazovanja do 2030. godine, gde smo naravno obuhvatili sve od predškolskog pa do visokog obrazovanja i gde ćemo mi u suštini da akcenat stavimo na ovim, što je moj uvaženi kolega rekao, proverama. Kako mala matura, pa onda ide državna matura. I to je ono na čemu mi radimo i proleto smo menjali jedan paket zakona. Imamo izmene u zakonu koji reguliše srednje obrazovanje i zakon o visokom, da idemo ka državnoj maturi, da se uspostavi od 2023. 2024. godine, gde se ukidaju prijemni ispiti na fakultetima na taj način i da će se sa određenim brojem bodova, kako iz ovog uspeha iz prethodnog obrazovanja, ali sa jednim većim akcentom na tom postignutom znanju, dolaziti se i do toga gde će se upisivati učenici. A do tada ne možete, pretpostavljam, da stanete na put poklanjanju ocena. Pretpostavljam da je to jako teško, nije prosto nikakav napad, ali eto pričamo. Vidite, da li tog poklanjanja ocena ima ili nema, ne možemo to tako da, jel tako kažemo, ukoliko tome se nismo posvetili na taj način da smo to procesuirali kroz određene postupke i ne možemo tako olako da zauzimamo stavove, ali mala matura je bila, evo, završila se i upisuju se đaci upravo u škole, imaju svoje želje, pa neko kaže ja želim, prva želja mi je ta ugledna gimnazija, a onda dospe u sedmu želju, jel tako, zahvaljujući svom postignutom uspehu, ali i znanju na maturi, a tek kad bude uvedena i ova državna matura, pa ćemo da vidimo da li će onda neko uspeti da se upiše sa neke svojim skromnim znanjem iz matematike ili iz biologije na neke elitne fakultete na koje želi da se upiše. Ja bih se još samo nadovezala jednom rečenicom na izlaganje mog uvaženog kolege, a to je vezano za ova rangiranja, da bi možda trebali da gledamo više u regionu gde su, recimo, Univerzitet iz Ljubljane ili Univerzitet iz Zagreba, gde smo mi. Tako je, pa Univerzitet iz Ljubljane takođe u ovom rangu od 506. Univerzitet iz Zagreba je čak od 700. do 800. Znači, tu smo mi i ipak smo mi ovde, da kažemo, i neki lideri, ipak mi tu, naši profesori iz Beogradskog univerziteta, nije uzalud ovaj univerzitet upravo u zakonu proglašen univerzitetom od nacionalnog značaja. I zaista smo na to ponosni. A šta se dešava, koje trendovi u svetu se dešavaju? Pa ekspanzija Kine, ogromna ulaganja u privredu, povećanje BDP-a i sada vidimo, ako ste i primetili kolega, veliki broj njihovih univerziteta koji je eksplodirao. To su obično ovi iz velikih gradova ili onih iz provincije velikih univerziteta. Videla sam jedno 100 otprilike takvih univerziteta. Pa Kinezi i Amerikanci su u prvih 50. Pa prvih 20 su videli ste skoro sve Amerikanci, pa poneki Britanac. Univerzitetima 50% Kinezi. Što je dodatno zanimljivo. Znate mi je to bio utisak glavni kad se pomenuli na Harvardu, sam bio pre nekoliko godina i tamo stvarno, dakle 80% po nekoj moj proceni, možda je 70, nebitno, su bili upravo učenici iz Kine i kažu da oni dobijaju stipendije, jer stvarno i jesu najbolji. Jedna naša učenica je bila u Torontu pre nekog godina u univerzitetu, poslala mi je sliku da vidim, osim nje sve su bile Kinezi. Da, da, da. Jedna nije bila bela Kanadjanka. Zato je Kina to što jeste. Gospodine Jakovljeviću, profesore, htedoh reći Jakovljeviću, pratite naš razgovor. Sa kakvim, da kažemo, predznanjem dolaze studenti na medicinski fakultet? Jeste li vi zadovoljni? Primećujete da nešto tu fali? Da su poklanjane ocene. Zato što jedan prednost meni svih fakulteta iz oblasti biomedicinske grupacije, znači tu mislim na medicinu i na farmaciju i na stomatologiju, jeste što imamo zaista zbog velikog interesovanja izuzetno gust sito, odnosno gust filter u vidu prijednog ispita koji
omogućila samo onima koji su pokazali, da kažem si, najbolje znanje upravo na tom prijemnom ispitu, da uđu uopšte u obzir da budu studenti fakulteta iz ove oblasti. Tako da, kao što vam je poznato, ove godine u Beogradskom medicinskom fakultetu, koji meni je poznato, a poznato mi je, bilo nekih 1300 zainteresovanih za 500 mesta. U Kragujevcu je bilo uprilike sličan odnos, znači 2,5:1, znači neko 230 ljudi na 230 srednjoškolaca na 88 mesta. Tako da, upravo tim prijemnim ispitom koji je prilično, ove godine čak znam iz ličnog iskustva, sam imao jednog školarca po tom pitanju, je bio prilično težak, se klasifikuju u startu oni koji su bolji od drugih. Znači imaju, da kažem, i ovaj prenešeno znanje iz srednje škole, odnosno prenešeno uspeh iz srednje škole, ali i taj uspeh na prijemnom ispitu ih klasifikuje samim tim. Posle toga moram da kažem da mi uz elektrotehniku i u poslednje vreme fond smo standardno najveće interesovanje za našu grupaciju, samim tim imamo privilegiju da imamo i najbolje đake. Tako da definitivno iz mog nekog iskustva kao nastavnika od, znači, poslednje 25 godina, možete reći kao savjetni asistent i posle toga nastavnika, jeste da taj nivo nije isti kao što je bio ranije, međutim još uvijek je na jednom vrlo prisutnom nivou i da su studenti izuzetno zainteresovani, većina studenta je izuzetno zainteresovana za svoje studije i u krajnjem slučaju to je potpuno logično, da to su budući lekari, kažem i stomatolozi, farmaceuti, što se tiče naših fakulteta, mi obrazujemo i naravno i visoke sestre, mi obrazujemo sve profile, tako da nivo jeste možda nešto niži, ali i dalje vrlo visoko. Da, hvala vam mnogo, profesore. Gospođo Mijatović, samo kratko za kraj, molim vas. Pišu gledalci, imamo nekoliko sličnih pitanja. Evo, uzet ću samo jedan primjer. Imam dvoje dece, dva različita profesora informatike. Ne predujem bukvalno ništa. Dozvolim da budu na društvenim mrežama, igraju igrice ceo čas. Svi učenici imaju petice, ponekom četvorka, zavisi kome šta treba. Šta mislite o ovom? Ja zaista ne znam šta se tu dešava, ali direktori škola... Jel dobijate informacije da se ne dešava? Nismo dobijali takve informacije. Direktori škola se staraju o tome da se nastavni proces, i kada je nastava online, a videli smo da nije nastava online uvedena jer se nama svima tako htelo, nego da smo se zaista suočili sa velikim izazovom koji je donela pandemija. Vidjet ćemo šta će biti sa ovom školskom godinom. Naravno da nam je zdravlje ljudi i dece ono što je prioritet, ali da li je ta nastava se dobro odvijala, ovo je vjerojatno neki usamljeni primjer. Verujem da su mnogobrojni nastavnici informatike zaista svoje djake tome podučavali, i to je ono čemu mi težimo. I premijerka je akcenat veliki stavila na digitalizaciju, pa vidjeli ste da smo uveli i sve digitalni svet za djake prvog i drugog razreda, pa imaju informatiku od petog. Da, informatika je jedan primjer, ali bavit ćemo se. Tako da nismo imali, što se tiče toga, nekih loših iskustava ili loših informacija da su nam stigali. Hvala vam mnogo što ste učestvovali u ovom razgovoru.